tragedija i nastavak jedne katastrofalne balkanske politike iz kojeg, nažalost, mi kao region ne možemo da izađemo. Lično najoštrije osuđujem nasilje, ubistva. Šta drugo reći, zaista smo svi bili potrešeni. Ovakva situacija može lagano da se prelije u neki sukob većih razmjera, da ima neke katastrofalne posljedice po sve, i ovako je katastrofa. Imamo i ono što nismo želili da imamo, a to je krv na ulicama. I Crna Gora ostaje pri onome što je i do sada zastupala. Mi mislimo da politika 90-ih mora da se završi. Dakle, narodi na ovim prostorima su probali sve osim pomirenje. Tako da je moj apel i u odnosu na srpski narod i u odnosu na albanski narod, konačno probajte jednom pomirenje. Evo, sve ste probali. Probajte da se pomirite. Vjerujem da će svima prijati, svima će biti dobro. Garantujem da će biti tako. Probajte to što niste probali nikad. U suprotnom, svi ćemo biti u nekom velikom problemu. Nemamo apetita, niti želje, niti nam to pripada na bilo koji način da čestujemo, da učimo nekoga šta treba da radi, kako treba da se ponaša. Nasilje nije rešenje, naročito nasilje koje se završava krvavim obračunima, to nije rešenje. I dozvolite da probamo nešto drugo da radimo u budućnosti u korist svih građana regiona.